Kostić, dobro da je to potom da vidio. Danas jest imame futbol, će neš ki šutira me penali, slobodni, će zdribla me golmanot, će na volej i penali. I prečki. I, to, i sad će počnemo. Čekaj, od kuka treba se izgubiti. Hajde. Ne, zajedno. Vidi ga. Ne! Co moc? Ede.
3. Здесь еще 2 я не знаю, Добре. Ой! Вися, коки тарку. Ай. Не!